Dan srca koji se obeležava svuda u svetu obeležen je i u Petrovcu na Mlavi. Znamo da je 29. septembar svetski dan srca koji se obeležava svuda u svetu, ali s obzirom da je bio vikend, mi smo to pomerili i za danas. Evo nas na trgu u Petrovcu na Mlavi. Šta se ovde dešava danas i koje će preglede moći građani da obave? Naravno, u sklopu kampanje obeležavanja Svetskog dana srca, kao i svake godine, ovde u centru Petrovca smo se okupili da bismo našim građanima pružili jednu preventivnu mogućnost da izmere krvni pritisak i šećer u krvi. Tako da, nadamo se da će ova akcija svake godine biti sve u masovnijem broju, tako da pozivam naše gledalce da se priključe kampanji u okviru Svetskog dana srca. Ali s obzirom da imamo jako puno obaveza, da jako puno radimo i nemamo, nažalost, puno vremena da se posvetimo svom zdravlju i da se kontrolišemo na vreme, ponekad to zna da bude i kasno. Da li postoji mogućnost da se ovakve kampanje i ovakve akcije vode i mimo obeležavanja nekih bitnih datuma i dana u godini? Naravno, to bi bilo poželjno. Nažalost, mogućnosti su takve da i ovo jednom što se odradi bude uz dosta pomoći sa strane, ali naravno da bi trebalo što više. Upravo akcenat ove kampanje se stavlja svake godine na prevenciju smanjenja rizika za oboljenje srca. Znači, bolesti srca su vodeći uzrok u Srbiji po uzrocima smrti, što znači da skoro polovina uzroka smrti je zbog kardiovaskularnih oboljenja. Tako da bi mi ovde u sklopu prevencije trebali građani i sami sebi da pomognu, što znači da bi trebali da smanje te faktore rizika koji su neophodni za normalan rad srca. Šta biste vi kao lekar preporučili ne samo građanima Petrovca na Mlavi, već svim ljudima? Šta treba da rade u ovakvim vremenskim uslovima? Vreme je, temperature se naglo menjaju. Jako je velika razlika u temperaturama. Šta savjetujete? Da, pogotovo te promjene temperature škode našim hroničnim bolesnicima, znači koji boluju bolesti srca, bolesti pluća, na njihove nagle promjene mnogo teško utiče, oni to mnogo teško podnosi. Ono što bi oni sami sebi mogli da pomognu jeste da se ustale u jednom mestu, mislim, jeste to malo teško ovako kada ja tako kažem, ali trebalo bi da redovno se kontrolišu, kao što su ove akcije, ili da odu kod svog lekara, znači redovne kontrole, da ne čekaju da to dođe do zadnjeg trenutka, da baš kad ne mogu više da funkcionišu, da se jave kod lekara. Znači, trebalo bi na vreme da se jave kod svog lekara, pa da se dalje sprovode kontrole i ispitivanje. A način ishrane? Naravno, to su sve faktori rizika koji utiču na pojavu oboljenja kod srca. To su faktori rizika kao što su prekomerna upotreba duvana, masne hrane, smanjena fizička aktivnost, stres. Znači, sve su to faktori rizika na koje bi mi mogli da delujemo kao ovim. Tako da, mi bi trebali svi da povedemo tu prevenciju, da povedemo računa o toj prevenciji kod kardiovaskularnih oboljenja.